Čekaj, ti snimi. Crvići. Nije glad. Jebik. Čekaj, pusti, možda hoće. Ovo je hoće. Neće, bre, vidiš da nije glad. Neće. On to odmah zgrabi kad je pusti, glad. Pomeri sad, pusti, možda da se čapi. Ne smijem da ga ostavim unutra, zato što ako bude počeo da menja kožu, može ovaj da ga ubije. Ozbiljno. A da, onda je osjetljiv. Pa da, izvali se na leđe i onda... Dobro, nije čovek gladan, šta će? Znači, možda ubije. Pa mogu da pokušam, ali nemoj da mu budeš mnogo blizu. Nemoj, Milice, bez veze da, naš, ono, da ne odemo ni na žurku, onda ni ništa. Neuspeli pokušaj hranjenja. A ti znaš kako da te nujede, a?